Nakon što je svoju partnerku Anu Kovačević ostavio u zadruzi šest Zvezdan Slavnić zbog dve decenije mlađe Anđele Đuričić, delovalo je da će novi par uživati u svojoj vezi tokom čitave sezone rijalitije. Već je poznato da je bacio oko na Aleksandru Nikolić, a nedavno je legao na krevet i pored Milice Veselinović. Sinoć je izašao iz garderobera samo kako bi pogledao u smeru Aleksandre i poslao je tajne signale. Kad je video da je i dalje na svom krevetu i da ga uveliko gleda, zadovoljno se okrenuo i vratio u garderober, ponovo okrećeći glavu ka njoj. Mnogi su primetili da je tokom čitave sinoćne žurke tražio Aleks pogledom, te da bi rado ostavio Anđelu zbog nje. Kako mu Anđela već pravila ljubomorne scene, više puta ostaje da vidimo da li će se to opet desiti ili će naći još neko opravdanje za njihove skrivene poglede.